Crtani vicevi. Kompilacija svih crtanih viceva. Kineskih kondomi. Razlog zašto Kineza ima preko 2 milijarde. Oglasi reklame. Menjam izlazna za ulazna vrata. Izgubljen je crni Rottweiler. Molim vas, ako ga ko vidi, neka bježi. Bako, jesi li vidjela i gdje one moje američke cigare što sam ih pustio u kuhinji? Nisam ja ništa vidjela, sine. A jesi li ti vidio one zmajeve u dnevnoj? Čovjek na samrti kaže doktoru: napišite da sam umro od side. Zašto? Tako mi niko neće jebat ženu, a oni koji su je već jebali umreće od straha. Moj sine, kad sam ja bio mlađi, sve su žene jurile za mnom. Pa što te više ne jure? Zato što sam prestao da im kradem torbice. Ja jedan dan do gatare. Kucam ja na vrata. Kad ona: ko je? Mislim si u sebi je jebo takvu gataru. Jeli brate, koliko vi Japanci zaradite mjesečno plate? Pa ja zaradim oko 5.000 evra, a potrošim 3.000. Šta uradiš sa ostatkom plate? To se kod nas ne pita. A koliko vi Balkanci zaradite, a koliko potrošite? Pa mi zaradimo približno oko 300 do 600 evra, a potrošimo sigurno 1200. A kako preživite? Brate, to se kod nas ne pita. Hoćeš, nećeš, preživit moraš. Šta je ljubav? Ljubav je kanta puna govana, posuta medom. Iz početka ližeš med, a posle samo jedeš govna. Zdravo, sine, čuo sam da se drogiraš. A je li, pa gde si to čuo? Pa rekla mi jedna ptičica. Ti pričaš s pticama i onda ti mene pitaš da li se ja drogiram. Lajkujte i širite stranu Crtani vicevi i izabrat ću 2 ljudi kojima ću napraviti crtani film po njihovoj želji u dužini 1 minute. Hvala vam. Ove godine za izbore ćemo glasat za Alibabu. On ima samo 40 lopova. Pozor, pozor, Chuck Norris je bio upucan. Trenutno je metak u kritičnom stanju. Posle seksa muškarci imaju isti problem kao i posle ubistva. Šta raditi sa tijelom koji leži pored njih? O, pa šta ima? Ajde da ti otpjevam jedan događaj od sinoć. Ljubio sam je nježno, ostala bez daha. Skinula je puder, usro se od straha. Ako se na španskom kaže švaler, caro de stigo. Dobar dan, lahko dobim kavo? Molim, šeba pričaš? Ako mogu da dobijem kavu? Jara, ne imamo kave. Kako nemate kave, a poznati ste po kavi? Jarane, ba, ne kaže se kava, nego kahva. Kaj ni to isto? Nije isto, Jarane. Je li isto kad ja tebi ženu pohvalim ili kad ja tebi ženu povalim? Dobar dan, lahko dobim kavo? Molim, šeba pričaš?
ako mogu da dobijem kavu. Jara, ne imamo kave. Pa dobro, mogu li dobiti kahvu? Čiba stari, nemamo ni kahve, ni kave, ni kafe, nestalo vode. Šta kaže medicinska sestra posle seksa? Sljedeći. A šta kaže učiteljica posle seksa? Sad ćemo sve ovo lepo da ponovimo. Gdje si, druže? Nismo se vidjeli 100 godina, krv ti jebem. Kako su ti djeca? Dobro su. Jedan završio za učitelja, drugi za doktora, a najmlađi je lopov. Ko divne djece, a ti lopova držiš u kući. On nas i izdržava, a ostali su nezaposleni. Jeste li čuli vic o Muji iz 3. vagona? Jebi ga, nisam ni ja, bio sam u 2. Par kratkih viceva. Kaže Mujo Fati: Foto, da mi je veći za 2 cm bio bi car. Jeste Mujo, a da ti je manji za 2 cm bio bi carca. Ne jebe ni lijep ni uporan, nego slab internet. Sinoć mi je neko opet ubacio drogu piće, a ja ne znam ko je. I kako sad čovjeku da kažem da dođe svaki vikend? Šta je ironija? Kad u ulici Nikole Tesle nestane struja. Kad si u zatvoru, a zoveš se Slobodan. Kad ti cijeli život sole pamet, a ti umreš od šećera. Kad se ateista zove Bogoljub. Sine, jesi li imao kontrolni danas? Jesam. Jesi imao problem sa pitanjima? Ne, nisam. Imao sam probleme sa odgovorima. Perice, ko je razbio prozor? Pa učiteljice, šta vi mislite da ću ja odati svog vlastitog brata? Vjetar duva, šljive otpadaju. Trule šljive muve spopadaju. Krmci jedu da ne propadaju. Tvoje mi se oči, curo, dopadaju. Tvoje oči ko farovi u fiće. Ti si moje omiljeno biće. Mene piči depresija, a u duši mi je obsesija. Jebo materak, te ne volim. Tata, kako sam ja došao na svijet? O sine, donijela te roda. Ej, jebi ga, tata, i ti svašta jebeš. Prostite, gospođo, šta nije u redu, zašto plačete? Pa znate, imam muža, mlađeg od mene, 22 godine, svako jutro vodi ljubav sa mnom, a posle toga mi spremi kavu i doručak. Dobro, ali zašto plačete? Za ručak mi uvijek skuva moje omiljeno jelo i onda vodi ljubav sa mnom cijelo popodne. Pa dobro, ali zašto plačete? A za večeru mi spremi moje omiljene kolače i vodi ljubav sa mnom do 1 ujutro. Za ime sveta, pa zašto onda plačete? Sinko, ne mogu se sjetiti gdje stanujem. Sjedi Mujo na WC-u, sere, napreže se. Kad u jednom trenutku nestane struja i Mujo počne da se dere. U pomoć! U pomoć!
Tata se uplaši, potrča do WC-a sa svećom, pa pita: Moja sreća, šta ti je? Šta se dereš? Na to će Mujo: dobro je, ja mislio ispale mi oči. Kako kažu žene debelom muškarcu kad nema para? Svinja. A kako kažu žene debelom muškarcu kad ima para? Medo moj maleni. Perice, reci ti nama šta nam daje kokoška. Jaja. Bravo, Perice. I šta još? Još jaja. Dobro, a na čemu ti spavaš? Pa na krevetu. A šta ti je pod glavom? Ruke. Da probamo drugčije. Na čemu spava tvoj otac? Na mami. A kad ti mama nije tu? Na komšinci. A kad nema komšince? Tada nema ni tate. Jao, Bože, ajmo ovako. Na čemu spava tvoj djed? Na krevetu. I šta stavlja pod glavu? Jastuk. Ako udarimo jastuk, šta dobijemo? Perut. A ako ga udarimo jače? Prašinu. A ako uzmeš nož i isječeš jastuk, šta dobiješ? Šamar od djeda. Dobro, šamar. I šta još? Pa perje. Konačno, Perce. I znači, šta nam daje kokoška? Pa rekao sam vam, jaja. Živi u šumi, a vuk nije. Sjedi na jajima, a kokoš nije. Ima glavu, al čovjek nije. Ide u rupu, a miš nije. Ako pogodiš šta je, čekate 7-dnevni boravak na njemu. Zgodan ti bivši. Ma koji? Pa ja. Kako da natjerate muža da dođe odmah kući iz kafane? Pošaljite mu SMS. Kupi vino i dođi kod mene. Muž je sa društvom u kafani. Isklopite telefon odmah. Ja se opkladim da će muž biti kući u najmanje 10 minuta. Seks je senzacija prouzrokovana iskušenjem. Kad muškarac stavi svoju lokaciju u žensku destinaciju, shvataš li moju konstataciju ili želiš demonstraciju? 10 crnogorskih zapovijesti. Čovjek se rodi umoran i živi zato da se odmori. Ljubi krevet kao samog sebe. Odmaraj danju, noću možeš spavati. Ne radi, rad ubija. Ako vidiš nekog da se odmara, pomozi mu. Ne čini danas ono što možeš sutra. Radi manje nego što možeš, a ono što ne možeš prebaci na druge. U hladu je spas, od odmaranja još niko nije umro. Rad donosi bolest, ne umri mlad. Kad imaš želju za radom, sjedi, pričekaj, vidjet ćeš da će te proći. Ulala! Ćao, jes ti Jelena ili Jelen tebe? Širite i lajkujte stranu Crtani vicevi i ako imate koju dobru foru, šaljite, sa veseljem ću je odraditi.
What is the difference between Obama and God? God doesn't think he is Obama. Tvrdiš da me voliš, a ne daš mi pare za kuru mršavljenja koju mi je lekar preporučio. Ja tebe toliko volim da prosto neću, ne dozvoljavam ni gram tebe da izgubim. Zaboravio dječak papagaja u frižderu. Nakon 5 sati dječak otvara frižder i iznenađeno uzvikne: ohoho, pa koga to moje okice vide? Kad papagaj odgovara: pingvina pička ti materna. Mama, zašto sam ja crna, ti bijela? Šut, sine, dobro je da ne leješ kakva je žurka bila. Hodale 3 ruže pustinju. Mala sa malo vode, srednja sa srednje vode i velika sa veliko vode. I tako mala počne sušit i pita srednju: hoćeš mi dat malo vode? Srednja kaže: ne dam. I tako mala osuši. Isto tako počne srednja sušit i pita veliku: hoćeš mi dat malo vode? Velika kaže: ne dam. I tako srednja ruža se osuši i kroz neko vrijeme i velika se osuši. Znate u čemu je nauk? Dala ili ne dala, umrijećeš. Dragi, šta ima na televizoru? Prašina, draga, prašina. Brate, šta se događa? Što je ovolika kolona? Ma ne pitaj, teroristi otijeli cijelo predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Kaže 10 milijuna evra ili će ih da poliju benzinom i zapale, pa skupljamo priloge. Okej, daću, nije problem, ali koliko ko daje od prilike? Po tako, litar 2, koliko ko može. Dala si koš! Pa glupačo, nije ti ovo tenis. Ulala. Joj, upoznala sam tako slatkog dečka, baš bi ga pojela. De ne jed govna. Kakva je razlika između psa i Japanca kad dođe u doboj? Nikakva. Oba dva te gledaju ko da te razumiju. Ko je sponzor pakla? Gorenje. Mama, kada ljudi umru, da li se pretvore u prašinu? Da, sine. Au, onda je neko umro ispod mog kreveta, mama. Ali veri, sine, što ne jedeš ribu? Kad bi riba valjala i vuk bi ronio. Tata, šta je to abortus? Pitaj sestru. Ali tata, ja nemam sestru. O tome ti pričam. Dobar dan, dobili ste policijsku stanicu. Pomagajte brzo, ušla mi je mačka u stan. Polako, gospođo, to nije ništa strašno. Ma kakva crna gospođa, ja sam papagaj. Na semaforu. Stoji ženska u autu na semaforu i kraj nje staje Pero sa svojim autom. Gledaju se oni međusobno, pa Pero počne spuštat prozor. Riba sva srećna počne i ona spuštat prozor, misleći da će Pero nešto reći, a Pero će
šta je, a i ti prdnula. Tata, moram ti nešto reći. Kaži, sine. Ja sam lezbijka, volim žene. I ja, tata, isto. Pa dobro, ima li ko u ovoj kući da voli kurac? Javlja se sin. Imam ja, tata. Dopratio mladić mojinu čerku do vrata zgrade. Stoji oni tako i mladić se nasloni na zgradu pa reče: ajde ga malo popuši, stari ti. Šta ti je, jesi ti normalan, more neko naić? Ma brzo ćemo, znam ja da i ti voliš da ga malo popušiš. Ma volim, nego naiće neko od komšija pa će vidjet pa će reći tati bruka, joj. Ma joj, ajde matere ti, brzo ću, ajde, sekunda. Nemoj, rekla sam da neću sada, nemoj biti dosadan. U tom trenutku se otvaraju vrata od zgrade i mojina mlađa čerka sva raščupana u spavačici kaže: rekao je tata, jel da mu ga ti popušiš, jel da mu ga ja popušim, jel mati da dođe da mu ga popuši, samo neka skine tu jebenu više ruku sa interfona.